Najveća niška opština je danas u duhu praznika tradicionalno u saradnji sa sveštenstvom hrama Svetog cara Konstantina i carice Jelene i odredom izviđača vožd Karađorđe najmlađim sugrađanima delila zvončiće, slatkiše, venčiće i knjige, dok su se pored štandova sa slatkišima našli ručno pravljeni ukrasi učenika ekonomske škole iz Niša, koji će svoj celokupni prilog dati u humanitarne svrhe za lečenje obolele dece. Ova svetkovina se obeležava poslednje nedelje časnog posta i posvećena je uspomeni na vaskrsenje Lazara i na svečani ulazak Hristov u Jerusalim. Na ovaj praznik se pravoslavne hramove unose vrbove grane koje tu ostaju do nedeljne liturgije na cveti kada se obavlja ritual blagosiljanja vrbe. Najveća pažnja na ovaj praznik tradicionalno se posvećuje deci, pa je tako gradska opština Medijana u Nišu u dvorištu hrama cara Konstantina i carice Jelene uveličala dečiju radost podelom venčića, zvončića i slikovnica, dok su učenici 3. razreda ekonomske škole na svom humanitarnom štandu prodavali ručno rađene ukrase sa uskršnjim motivima. U parku Svetog Save našim najmlađim sugrađanima delimo venčiće i zvončiće. Pored toga za naše najmlađe sugrađane pripremili smo još dodatne prigodne poklone. U pitanju su slatkiši i knjige sa poslednjeg Medijaninog festivala dečijeg stvaralaštva i stvaralaštva za decu. To je još jedan u nizu događaja koji opština Medijana organizuje u cilju očuvanja srpske kulture i tradicije. To je bila ideja zapravo učeničkog parlamenta ekonomske škole u Nišu. Onda smo mi zapravo na časovima, na primjer, građanskog vaspitanja, onda preduzetništva, zajedno sa našim profesorima pravili tu uskršnju dekoraciju i sad smo došli ovde zapravo tu dekoraciju prodamo. Nadamo se u što većem broju i tako zapravo pomognemo osobama kojima je to potrebno. Na radost Nišlija dvorišta niških pravoslavnih hramova bila su prepuna dece. Mališani vrbice doživljavaju i objašnjavaju na svoj način. Iako je neizbežno izostaviti slatkiši i zvončiće kao najdraži deo dana, mnogi su svesni svetosti ovog dana koje praznik sa sobom nosi. Šta ti se najviše sviđa kod ovog praznika? Pa kad se svi okupimo i kad se družimo, kad idemo u crkvu i to. Jesi kupio zvončić? Da. U crkvi mi se najviše sviđa cijela radost koju donosi. Šta ti se najviše sviđa ovde u crkvi? Koza. Koza? Da. A gde ima koza? Evo, tamo. Ja sam molila. Jesi? Jes. Jel ti se sviđa još nešto? Da. Šta? Bombone. Bombone? Da. Bilo je i vrednih mališana koji su sa porodicom pravili venčiće od vrbe i cveća i vredno pomagali roditeljima na štandovima. Reci mi, Veljko, ti prodaješ venčiće? Da. Kako ide prodaja? Pa dobro. Jesi ti pravio te venčiće? Pa da. Jesi. A ko ti je pomogao da napraviš te venčiće? Majka. Da. Mama i tata. A reci mi, šta ti najviše voliš kod ovog praznika? Šta je tu tebi najljepše? To što je human i to što se prodaju venčići i to što je mnogo lepi zato što ima liturgije i to tako. Kuća se na ovaj dan kiti vrbinim grančicama i cvećem dok nam sutra stižu cveti sa raznim običajima od kojih je jedan započivanje dana umivanjem u vodi punoj cveća za sreću i zdravlje. Marija Janković, Happy Televizija, Niš.